glasajte, Malcolm Strange sad, God Game Sir, ma tare, vozi dalje, brate. Ma uvek je God Game Sir. Čekaj, stani, molim. Ovo je iz kulturne zemlje i opet ima minut više na satu. Kako, prijatelju? Kako, lako je. Predo, dobro si ga prepakovao. Pa, valjda u nekim pozicijama, ja znam neke pozicije. Valjda, valjda. Čekaj, stani, ovo ide ovdje. Čekaj, prijatelju, ovo ide ovdje. Mala rokadica, D5 u tikvu. Može D5 da prođe? Što da ne prođe? Čekaj, stani, šta smo igrali ovo? Šta smo igrali ovo? Čekaj, stani ovdje povijek. Dobro, drži vodu. Evo ga Zemljaković hoće da ide na more. Joj, dođi mi zemljače. Evo, ovo je ovdje, dobro. Slažem drva povoljno. Koliko, prijatelju, tražiš da složiš drva? Prijatelju, koliko tražiš da složiš drva? Treba mi za novine. Prijatelju, pa šta je ovo, prijatelju? Češ da budeš ovdje punjena paprika mnogo brzo. Au, sunce ti poljebim. Au, sunce ti poljebim. Čuti, nisam vidio, čuti, nisam vidio. Ajde, rolovano jedne. Prijatelju, promijenimo neko drvo, je veliko rol, neki vodi te, vodi te mašinovođe na biro, et. Kad ih ja budem dovatio, prijatelj, ima svi da odu na biro, još pali stilo, et. Dejan, ko je Dejan, izvini, ko je Dejan, sunce ti poljubim, ko je Dejan, čekaj, stani, nemoj na malo, prijatelju, sve možeš, a na malo nemoj, dobro, idemo dalje, et. Prodajem Jugo, nije mnogo prešao, et. Ko je Jugo, izvini, Jugo neće dugo, prijatelju. Jojojo, prijatelju, dođi mi Fidemajstore. Fidemajstore, hoćeš ti da baciš ovu džubre, treba mi za novine kad tu stanem. Au Fidemajstore, sunce ti Fidemajstorsko. Znači da budeš punjena paprika ovdje, hoćeš. Op, izađi na 5 minuta. Vidi ovo, sunce ti poljubim. Vidi ovu poziciju, da mogu oni da budemo još nekoliko oči kad je neki šef stanice. Prijatelju. Au, brate, mili, B4, gde ćeš ti prijatelj s toga magarinje? Čekaj da udarim bananom, dobro? Ne daj Bože da dariš, da neki drži vodu od Fidemajstori, ne, et. Izvini, koji su to Fidemajstori, prijatelju? Treba mi za novine, prijatelju, koji ljudi su Fidemajstori? Zašto su majstori, et? Čekaj, stani, prijatelju, ću tu da stanem. A ne daš mi da te vodim na more? Što si takav, et? Što si takav, prijatelju, što? Čekaj, stani, ovo je ovdje, mora nekako da se prepakujem. Čekaj, prijatelj, vidio sam ideju da te vodim na more, dobro? Jel ovo spremaš? Spremam, da. Fudex, zovi Fudex, zemljače. Zovi Fudex, prijatelj, i to je to. Kad tu stanem, vodit ću te na more, prijatelj, sad ti igraš. Ju, bit će lepa, ju, bit će lepa, Lukić, prepodne. Au, sunce ti poljubim. Čekaj, stani malo da ga svintiramo tu pa tamo, jeli prijatelj, ti slažeš da kim je? Ću ovdje da poleti mnogo brzo, ako se slažeš je. Au, brate mili, au, hoće da poleti ovdje, sunce ti poljubim. Čekaj, stani, ovdje visiš, tu visiš, ali ima negdje prijatelja moj dobri da ne visiš. Treba mi za novine, brate. Au, brate, ovdje će stvarno da poleti, brate. Ću ti ima da poleti. Prodajem patofne, zemljače. Prodajem patofnu, čekaj, stani prijatelju da on bolje, ja njemu da igram B4 nego od meni, to smo se složili. Čekaj, to, neko to zove, čekaj, stani, moram da se prevacim tu pa tu. Ne, ovde sam, Fidemajstore, ovde sam, čuti, ovde sam. Čuti, vodim Fidemajstore, povoljno na more. Idemo, deki, gde si je, deki, ovaj FM je dobro igra, dobro? Ovaj FM igra dobro, pa šta igra dobro, kolo je. Gdje si ti ženi, deki majstere, tu su, ovo je naš zemljak je, pa vodit ćemo njega na more, čuti, dođi mi zemljače, pivo. Tako je, prijatelju, čuki stani da ti svirne Mirko odavde jednog i Slavka. Ju, vidi ovu poziciju, ovo će da bude punjene paprike, navali narode, molim. Ovo će da vodimo na more, et. Prijatelju, pratiš nešto, ne pratiš ništa kao pobičaj, ne pratiš ništa, dobro, sad ti igraš, tu. Čuki stani, prijatelju. Nemam damo G7, nemam mate da mu dam, brate. Vidi ovo što sam odigrao, brate. Da li me zezaš da sam tu stao, brate? Da li me zezaš da sam tu stao, brate? E, moji dene, pogledaj, pazit će. Svi su zemljaci, ajde, deki da će ti ići na Balkan Info. Trebalo bi, prijatelju, da izađem na Balkan Info, prijatelju. Trebalo bi da izađem na Balkan Info. Prijatelju, moj dobri, trebalo bi da izađem na Balkan Info, čekaj prijatelji, mora pobrinem preko Ibarske, sunce ti Ibarsko. Sad sam izgubljen, prijatelju, sad mogu da bacim u džubre. E, moj Dene, sad baci to u džubre i to je to. E, ne smiješ uzmeš damu, pretim ti mat ovdje. Znači, ne smiješ uzmeš damu, pretim ti mat ovdje. A, ima i toga, prijatelju.
daj da pojedem nešto, da gladneo sam, daj da pojedem nešto. Znači, neverovatno iz one pozicije da ja ne mogu da dobijem partiju šaha. Neverovatno, prijatelji, iz one pozicije da ja ne mogu da dobijem partiju šaha. Ovo je stvarno neverovatno. Ovo je stvarno neverovatno, pazi što ti deki kaže, brate. Iz one pozicije da ja ne mogu da dobijem partiju šaha, iz one pozicije, brate. Neverovatno, brate. Pazi što ti deki kaže, neverovatno, brate. Totalno dobijena pozicija, ja gubim totalno dobijenu poziciju, brate. Pojede tu i predam, god jem se. Neverovatno. Good game, sir, good game, neverovatno, good game, sir. Pa gde si, e, moj DNET. Ovo je za rubriku Veronet, e, moj DNET. Totalno dobijena pozicija, pazi. Good game, sir, good game. Aj, tere vas dalje, uvijek je good game. Baci to djubre, eti. Znaš kako se kaže, prijatelj, baci to djubre, eti. Udari se u tiklo, eti. Vidi ovaj pako isto i belima i crnima, Zemljaković. Vidi ovaj čovjek pako i belima i crnima isto. Znači, neverovatno, brati, da nisam uspio da ga istehničim onu poziciju, ono baš dobra pozicija, bela, pazi. Lovac radi, Magarinjo radi, top loš na H6, top loš. Sve figure, brate, su mi bolje, ali ne znam. Evo ja spremim, pa dobro, super, znam, znači, pivo je. Znači, nevjerovatno. Kad će nova lepotica? Pa sve su lepe, prijatelju, sve su lepe. Pa gde ćeš, ima milion i jedna lepotica na mom kanalu je. Milion i jedna, da je jedna pa jedin, na milion dana jesi. Pije pivo kad ovako danas loše igraš. Pa ne igram loše, prijatelju. Kako misliš, prijatelju, igram loše? Igram kako znam i umem. Dobro, tada je vas dalje. Da si otišao tu, vodio bi ga na more. Da sam, pa nisam. Ja, mnogo dobra pozicija, odnosno bolje mi je pozicija. Loš ovde top loš, loš lovac, znači, nevjerovatno. Krivo nisam prvi propao, dobro, šta ti kažem, šta ti kažem. Možda sam treba E5. Možda sam, prijatelju, treba E5. Pa ajde imamo što igraš. Pa dobro, nemoj deki, male sve super, uvek i čik, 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 pogodi šta mi treba, šta mi godi, bela lađa, bela vila i da kupimo stila Zaječarsko ili Banjeločko, pa valjda to isto je, valjda isto, valjda ne znam. Čekaj, stani, pojedem, pojedem, prijatelju, ostala zver, prijatelju, ostala zver, to smo se složili, dobro? Gde si Dejana, jete? Pa evo me, prijatelju, radim kod Rakstare, gde si, deki, jel znaš ovog? Ne znam, ne znam ko je, Zemljak, ali upoznaćemo ga, ojdemo na pivo, prijatelju, malo da vidimo kako si, dobro? Uvek je good game, sir, uvek je good game, sir, i to je to. I kad izgubite, kad dobijete partiju, uvek je good game, sir. To smo se složili. Čekaj, stani ovaj ovde. Pivo, pivo, i to veliko pivo. Čekaj, stani, prijatelje, zašto je pivo veliko? Misliš to, dobro? Sva su dobra, prijatelje. Čekaj, stani, udarim bananu ovde jednom, prijatelje. Ja udarim jednu bananicu, pa da zagovorimo ti ja. Udarim jednu bananicu, pa da zagovorimo ti ja. Čekaj, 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 malo da se prebacim ovde, znaš, treba mi za novine. Dobro, o, Dejane, Dejane, čekaj, stani, kako da ga isvintiram ovde, čekaj, stani, prijatelju, kako da isvintiramo čoveka ovde. Ne mogu da ga isvintiram, vrate, vidiš da visim ovde sada, vidiš, prijatelju, da visim ovde u nekim pozicijama, visim ovde, brate, pa da li me zezaš, brate. Dobro je, čovek ne vidi, ćuti, čovek ne vidi, ćuti, čovek ne vidi, ćuti, čovek ne vidi. Molim me, nadam se da nikad nije dosta piva kao ne kokica, eti. Hans Neiman čist ili ne, eti. Sumnjiv, Zemljače, sumnjiv, prijatelju, kao penal levici 16-terca, sumnjiv čovek. Čekaj, stajem da pojedem ja nešto, prijatelju. Da ja da pojedem nešto, pa da zagovorim. Dirki, jel imam pravo na turniru da mu kažem u gasi ringlo, eti. Ma imaš pravo, prijatelju, da mu kažeš šta god hoćeš, imaš da mu kažeš. Imaš, prijatelju, da mu kažeš šta god hoćeš. 2-4, 2-4-6, 2 pešaka sam dao čoveku i to lako, eti. Ovo je stvarno strašno, pazi. Ovo je stvarno strašno što je radim. Pazi, Dene, sad moram tu da tuži Hansa zbog ovakvog komentara. Pa dobro, visi što sad, sad moram nekako da te pritisnem, dobro? Daje ti šansu, Zemlja, kako mi daje šansu, imam 32 kg pešpijunaca manje, prijatelja. Kako mi Zemlja daje šansu, vidi. Vidiš da imam 2 pešaka manje i to lako, prijatelju. Pazi, prijatelju, imam 2 pešaka manje i to lako, vidi. U sinalku, čučiti. Ča ti moram da ga vodim na more? Sad si našo da leješ, sad si našo da leješ, visi ovaj ovdje, ali dobro, ovaj će valjda izleti na vrat. Imaš 2 lovca kompenzacija za maline, prijatelju, za maline. Za maline kompenzacija, čo te, imam da skinem kajš, molim je te. Molim, Zemljaču, skinem kajš pa da se dogovorimo, je te. Prijatelju, skinem kajš pa da se dogovorimo, čuti nisam vidio, je te. Znaš kako se kaže, prijatelju, čuti nisam vidio, je. Čekaj, stani ovaj ovdje u nekim pozicijama, moram da ti svintiram nekako, prijatelju, dobro? Ti tu, ja tamo, ti tamo, ja vamo, eti. Čekaj, stani ovde nekako da isvintiram, dobro?
Jel sutra vodimo neka mora na more? Ne znam, trebalo bi, vidjet ćemo, možda. Možda, prijatelju, stvarno ne znam. Da li ćemo da vodimo neka mora na more, prijatelju? Da ti kažem iskreno, stvarno ne znam, trebalo bi. Trebalo bi da ga vodimo na more. Trebalo bi, rekao sam trebalo bi. Čekaj, šta mi je ovde nekako da ga isvintiram, sunce li mu ne isvintirano? Čekaj, prijatelju, ovog nekako moramo da isvintiramo nekako. Fide majstore, što nećeš to da predaš, fide majstore? Jeli, prijatelju, što nećeš ti tu ovu poziciju da predaš, treba mi za novinarke. Predaj to, fide majstore, nemoj to da igraš dalje. Deca gledaju, good game sad, ako ne pobjegnu ceo market. Čekaj, stani, čekaj. Malo ovde, ajde malo ovde. Malo po malo ti mi uze srce i sve ostalo. Fide majstore, baci to u džubre, fide majstore, to nemoj da igraš dalje. Da ti deki kaže ko čovek čoveku, baci to u džubre. Molim, good game sad, dobro? Linz 1.49, hvala ti do neba, zemljače na donaciji od 1.500 eura, prepodne. Sve su lepe, sve su lepe, samo je lepa Lukiće. Prijatelju, sve su lepe, ali samo je lepa Lukić. Prijatelju, sve su lepe, ali lepa Lukić, bre, good game, sir. Rekao su mi, reci, ko nema što misliš, on ili Magnus u pravu. Mislim da ih ne imam sumnjiv, i to mnogo sumnjiv, pazi. Mnogo sumnjiv, ali dobro, nek se dokaže i to je to, prosto je. Moje mišljenje, pa sumnjiv kao penal iniciš 16 terca, sumnjiv. Sumnjiv sunca ti pojebim sumnjiv, što da ne bude sumnjiv? Good game, sir, good game. Dobro, čekaj, stavimo i ovde. Bam, bam, pade plafonjerka. Čekaj, stani, prijatelje, ovo smo malo prirali, pa si dobro stajao. Hoćeš da ponovim ovu poziciju? Čekaj, stani, fen, češaj pa pilatne. E, to ne smiješ, prijatelju, tu. To, prijatelju, ne smiješ u toj poziciji. G6. Juju, ili bolje H4, malo da vidimo gde ćeš ti s ovim, dobro? Ko je razbio prozore? Pusti sad prozor, prijatelju. Neko je razbio prozor i sad. Je li bitno ko je razbio prozore? Hoćeš da se prebaciš ovde, prijatelju. Dobro, prijatelju, dok se ti prebaciš tamo, ja ću valjda vama, ali tako je. Jeli, prijatelju, dok se ti prebaciš tamo, ja ću valjda tu da grunem u nekim pozicijama. I to odmah. Dobro, pitaj babu, a ko će da zove ovih 500 ljudi da se dođe do 10.000 k? Stvarno ne znam, prijatelju, stvarno ne znam, ali 10.000 ne mogu da dođem mnogo dugo, iskreno, brati. Šta kaže neki u jedan ujutru? Pa pivo, zemljače, doktore. Doktore, ajde reci šta mi je, doktore, nije ti ništa. Visiš tu, prijatelju, kao luster visiš. Ne možeš tako govoriti na mom kanalu, prijatelju. Ako nije problem, Dujenovaković, ako nije problem, može metlo da poleti, izveni, znaš. Nemoj tako, prijatelju, pričati, ovdje smo se šalimo, zezamo, promovišemo šah. Mene kao čoveka, ali bez takvih, jer može, prijatelju, mnogo brzo da poleti metlo. Znaš već kako se kaže, do 10.000 se isključivo dolazi posle podne. Ja stvarno se mučim da dođem do 10.000, iskreno, pazi. Iskreno se stvarno mučim da dođem do 10.000. Ali dobro, šta sad, pa valjda ću ja da dođem do 10.000 jednog dana, valjda. Prijatelju, fide majstore, baci to džubre. Hoćeš ti da baciš to džubre ili ja da skidam kajši? Pa dobro, da je ojde tu sad, visiš tu, baci to džubre. Dobro, brzo ćete, kako su ovo sistemi? Ma vrti, levo, vrti, desno, standardno. Ništa specijalno. Dok ti kaže, deki, ovde li ovde? Ovo se neće završiti, remijem, visim ko luster, visim ovde. Ovo će da bude lepa, sunčni bolje. Na 10.000 specijal prodajemo patofne, dogovorene. Deki, li znaš Petar Spasić iz Vranja? Naravno, ete. Pivo, zemljači, to veliko, ete. Naravno da znam čoveka, pije rakiju ko vodu, ete. Čekaj, stari. Čekaj, prijatelju, kako da isintiram ovog Zemljakovića? Sunce mu fide majstarsko. Kako da ga isintiramo tu? Možda, prijatelju, tu. Možda, prijatelju, tu pa tu. Dobro, drži vodu. Bam! Padlja plovanjerka, ete. Hoću tu, prijatelju. Hoću tu pa da se dogovorimo. Možda sam treba tu pa tu, možda, da prebacim ovo F liniju, da zatvorim, možda, rekao sam možda. Tu pa tu, znači, to je možda bilo malo bolje, ali dobro, hoću ovo i ovde. Dobro, fita telom ga miče, čekaj, stani, fita telom ili nabaci na tikove, nikad nisam znaš. Dođi mi fide majstore, tako je fide majstore, daj mi neku šansu, dobro, ili može tu, ko je ovo na streamu like, ko nije sub? Znači, ljudi, da se složimo jednu stvar. Molim vas, bacite follow, subscribe, prati ili već kako god, ako nije problem prepodnez. Neko će pronađe neke čudne veoma jake odbrane poteze. Pa dobro, šta sad radim, čovjeka radi svaki dan, po cijel dan. Ajme ljudi, bacite follow, ako niste, kako se zove,
dobro večer svima. Dobrodošli u moj kanal. Poštovanje, kako ste radite? Nadam se dobro. Chess.com partije na 3 minuta kokamo kokice. Molim vas, zapratite me na YouTube kanalu DT Chess, podelite moj kanal što više ljudima, što više ljudi čuje video, obavezno zaprati. Ako pratite live stream, molim vas, bacite like. Hvala puno. Pivo. Ko je razbio prozor? Pa nisam ja. Sudija nisam ja. Što ne tupa tu? Još 200 poteza. Prijatelju, još 200 poteza. Ajmo ovdje i ovdje. Sad ti igraš, dobro? A gdje je Kerinjo? Pozdrav, nemoj da si gladan. Jedi Deni, nemoj da si gladan. Gdje si zemljače? Kako si, šta radiš? Nisam te video davno, si dobro? Jeli, prijatelju moj, jesi dobro? Nisam te video onomadit. Pa Dene, pojedi ovdje. Jaj, Dene, brate. Pa vodi ga Dene na more, ga odvedi. Sunce ti Moravsko. Deki, po čemu je poznat Magarinjo? Koji je Magarinjo, prijatelju, poznat? Sad ću da ti kažem po čemu je poznat Magarinjo, prijatelja. Oće tu da mi svirne, vidi ovo, će tu da mi svirne šah, sunce ti poljevi. A gdje ovi ljudi nalaze ovi ideje, brate? Gdje ovi ljudi nalaze ovi ideje, to mi nikad neće biti jasno, iskreno. Deki, hoćeš da se vratiti na trovo nekako? Nikada, zemljače. Vidi ovo što sam odigrao, brate. Vidi šta sam odigrao, dobro, dođe vodu, će vape, dobro, top G3, čekaj, stani polako. Hoću se vraćati trovo nekako, ne, samo YouTube, ja se izvinjam, samo YouTube, isključivo YouTube, ništa više toga. Prijatelju, ništa više toga, samo YouTube kanal, i to prepodne, do 2 sata, i to prepodne do 2 sata, sad ću vat za tikvu, tu visiš, ću te. Kupit ću ti bela kola, fide majstore, zakucu diski, zakucu CD, sad ću vat za tikvu, prijatelju. Dođi kod deki, a hoćeš tu ili ovdje, izaberi gdje ćeš, imaš izbore. Pa imaš izbor, fide majstore, da sam postao doktor na lepotu, šta, nisam lep? Fen, češalj, pa pilotne, rrrr, good game, sir. Prijatelju, pa gdje si ranije bio prijatelje? Ma baci to džubre, bacila je sve niz reku. Pa bravo, pa sve su lepe zemljače, baci to džubre zemljače. Dobro, sisteme, Borgije, drži, prži, vrti levo, vrti desno. Čekaj, stani ovdje ovdje. Good game, sir. Tako se kaže. Ne znam kako se kaže kod vas u kraju. Kod mene se kaže good game, sir. Znači, dobra partija, gospodine. Molim, zemljače, ćeš na malo kadu. Dobro, izvini, šalio sam se. Pitao sam. Sklekovi, zgibovi, propadanja. Sve mora se radi. To smo se složili. Vidi, napade me čovjek. Od ovog si bolje. Pa kako sam bolje? Pa čekaj, kako sam ja bolje? Dobro? Ovo je otišao. Dobro, danima indijska odrana. Prijatelj, idi na malo je. Prijatelju, idi na malo da te vodim na more, doktore. Po čemu znaš da je neko upalio mašinu ili ne? Zato što nemam šansu, prijatelju. Sve što te zanima, prijatelju, o meni, YouTube kanal DT Chess, ukucaš i vidiš, prosto. Znači imaš jedno 3450 klipova za početak. Good game. U mom kraju se kaže lepa, et. Komšije će da me biju zbog preglasnog rock'n'rolla, spominju mi familiju, teraju me, dođe volao. Sad ću uvati za tikvu, fide majstore, sunce ti poljevim. Igra ovaj sa titulom zvrcu pred neke matere samog sebe. A ne znam da neće. Samo tu da stanem. Dobra, izviniš, ali jesam se, trebam i za novine. Hoću tu, prijatelju, da batiš u kantu odmajati. U mom kraju se kaže, pitaju me u mom kraju ko da ne znaju. Tako je, prijatelju, udarim jednu bananicu, krem bananicu, da udarim ovdje jednu. Jeli, prijatelju, jednu krem bananicu ili dama G5, da zapalim celo tablo sa dama G5. A imaš tu i ovdje narolovano veliko, prijatelju. Ako pojedeš lovcem, ovo će ovdje, ovo ću da zapalim tablu. Ma zapali tablu, vrati, zemljače. Pa što si meni sve, što si meni sakri komentare kad nisam rekao? Ništa nisam dirao, prijatelju. Ništa nisam dirao. Dobroveče. Prijatelju, da ti deki kaže iskreno, ja ništa nisam dirao. To je nestalo. Pazi, da ti deki kaže iskreno, to je nestalo, prijatelju. Čekaj, stani tu. Čekaj, stani, prijatelju, ovdje ću da stanem, s idejom ovdje možda, eti. Deki, kada će se gledat ćemo partije? Igrao sam mnogo puta, igramo samo on uživo, prijatelju, samo uživo. Dene, kasnije plaćam piva, pa mora platiš piva, prijatelju, visiš tu. Dobro, prijatelju, tu ne visim, ali tako. To smo se složili da tu ne visim. Au, brate, zapalit ću tablo sa E5. Zapalit ću tablo sa E5, pa neka sve izgori, prijatelju. Ili pojedem ovdje, ali ima tu da me čačka, pazi. Ajde sad ti igraš malo. Dobro, ovo je biti, centrala možda pogreši jednom, ali metla nikada. Ova remi neće biti, to je sigurno, pazi. To, prijatelju, možda pojedeš kako hoćeš. To, prijatelju, možda pojedeš. Pojedem ovdje. Jeli, prijatelju, mogu tu da pojedem? Pojedem tu, pojedeš tu.
Ali pojedim jednom, šta da radim? Ostareo sam, moram da jedem. Moram da jedem, šta da radim? Postareo sam, dobro? Pa ti si gospodin čovjek, ja sam običan čovjek. Košuljice samo menjaju, naravno, et. Dok opreću se repa, ti samo budi lepa, ne vidi se dno. Pa šta ti kažem, dalje znaš. Dođi kada ki je, sad ću vati za tih pojet. Vidi ovo, vidi šta je odigra čovjek, brate. Prijatelju, prijatelju. Au, brate, mili, ovde, čime ćeš da pojedeš ovde, treba mi za novine, brate. Au, sunce ti poljubim, au, sunce ti poljubim, ovde visiš, ovde visiš, ali ima prijatelja negde da ne visiš. Tu, tu i moraš da vratiš nazad, ali tako? Au, brate, mili, te, pojedem ovde, ako pojedeš, da vam šah tu. Pomeri se i nikom ništa, i nemam dama G5. Imam dama G5, ali imam top F7. Imam dama G5, ali opet imam LH3. Au, brate, kakva slika. Au, sunca ti poljubim, kakva slika. Au, sunca ti poljubim, kakva sličica. Kakva sličica je. Zapale čovjek tabloid. Pa tako se radi u rudniku. Teško će dama varijanta dobro. Ti si gospodin čovjek. Ja sam običan čovjek, prijatelju. Običan čovjek koji kad dovati to puca, prijatelju. Prijatelju, prijatelju, prijatelju moj. Prijatelju moj, koje su ti patofne broj, dobro? Top F8, vidio sam top F8, vidio sam top F8. Čekaj, stane, vidiš da sam u problemu ovde. Ti si najbolji šahista u Evropi, ali ne u Srbiji. Kamo sreći da sam najbolji u Evropi. Gori tabla, sunce ti, gori red, da te ja dovatim, pa lako je da me dovatiš. Kupi mi patofne! Čekaj, stane, prijatelju, kupi mi... Kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola. Čekaj, prijatelju, kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola. Sad gdje si tri dene, pozdrav si dana iza netija. Pozdrav za sve drugare, hoće tu. A ne daš mi, prijatelju, ne daš mi. Čekaj, stani, moram ovako da pojedem nekako, da se zgrčit će Milenka. Beži dene, ovaj ti ne misli dobro. Bez onija sunce te i poljubim. Nemaš tu mat, dobro je? Dobro je, čuti, dobro je, čuti, dobro je. Čuti, hoće ovde, hoće ovde, hoće ovde, čuti, ima ovde. Nema, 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 šalio sam se, izvini, šalio sam se. Vidi ovo, brate, mili, vidi ovu poziciju, sunce ti poljubim, vidi ovu poziciju. Visi cela tabla, joj, zapalio sam tablo, čuti, čuti. Čuti, hoćeš tu, čekaj, stani, pojedem ovde. Čekaj, prijatelju, da izjedemo nešto, eti. Čekaj, prijatelju, da izjedemo nešto, čekaj, prijatelju, da izjedemo nešto. I pašće mi, zastavi se. Pašće mi, zastavi sa, pašće mi, zastavi sa. Vidim ja da će mi, pa LD7, DN, LD7 je malo bolji potez, DN. LD7 je malo bolji potez, ali dobro. LD7 je, DN, malo bolji potez, LD7 je malo bolji potez. Sad suvati za tikvu, sad suvati za tikvu, nudim ti remi, prijatelju, nudim remi, pa nudim remi, top F8 remi, top F8, prelepa partija, remi, remi, top F8, top D8, remi, remi, brate, nevjerovatno, brate, klasičan za IG-a, god game sam, god game. Znači, pazi, top F8, top D8, remi, remi, pazi. Top F8, top D8, remi, remi, nevjerovatno, opet ide pritisak na 200. Dobra partija, dobra partija, zemljače, dobra partija, dobro. Karakan, DS4, skakeće 4, dobro, drži vodu dok majster jode. E, au, brate, ove, pozit ću to, pojedem, pojedem tu, pojedem tu, SG5, skakeće 6. Dobro, šalio sam se, neću jode. Opa, karakan, jete. Šteta, zemljače, šteta, to znamo do 90-og, brate. To, prijatelju, znamo do 90-og. Dobro, daj mi ovog. E sad možda igram E6. Dade čovek ovo, prijatelj, ovo dade čovek. Svaku si bio bolji, svaku, brate. Pazi, ali to nije, znaš, samo da kažeš, znaš, ali dobro, nema veze, vodit ću na more. Vodim ljude na more, joj, ostala zver, prijatelju. Prijatelju, ostala zver, samo da ti javim. Samo da ti javim, prijatelju, moj dobri, ostala životinja. Čekaj, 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 da te pitam. Ovde sam, dobro? Dobroveče, dobroveče. Dobroveče, dobroveče, neko reče, prijatelju, dobroveče, neko reče, dobro, ovo je zemljak mora izgubi sad sa 5 zemljenče da juri pola Srbije. Dobro, već otišao bavim da se hvalim, dobro sam dete česa, bam, česi pivom, nije problem, platit ću pivo. Prijatelju, da li je problem da platim pivo? Da li je problem da platim pivo, bre, i to veliko. Prijatelju, visiš tu, visiš tu. Ajde, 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 fide majstere, ajde, ajde. Ajde, fide majstere, spremi se za more. Gde si nabavio brod? Nisam nabavio brod, nabavit ću brod. Jao, je lepa će da budu. Doći mi fide majstore, sad ću vati za tikvu. Čekaj, stani, moram namestim frizuricu. Čekajte, ljudi, moram namestim frizuricu. Viži, imam problem sa frizuricom. E, sad ti greš. Jao, je lepa, Lukić, pa sve su lepe.
čekaj, stani, ajde. Good game, sir! Good game, sir! Tare vozi dalje. Ogromna krila, prijatelj, šta smo prošli krile, Monte Carlo je fin, idem majstoret. Kaže, ovaj zemljak mora da izgubi 5 za redan, ili će da ga juri pola Srbije. Ni! Pala, dobro, good game, sir, good game. Kako se smije, maj mali nema grinja? Ni, maj mali nema grinja, čekaj, stani, ovo ide ovde, ovo ide ovde. Dobro? I sad, ovo ide ovde, izvini. Pa kako ljudi vodiš na more? Pa lako, zemljače. Svi autobus, zemljače, svi autobuse. Dobro, ovo je ovde, sistemi, burgi, idemo dalje. Krećeš ponovno na opasno. Nije to zemljače opasno, tako se šišam ceo život, za početak. Znači, znaš, nemoj molim te, znaš, baš zaradi metle. Ajmo, prijatelju, što je ovo bilo? Sistemi, burgije, vrti levo, vrti desno, 200 batenza. Čik, pogodi, šta mi treba, šta mi go... Ovdje ću ostanem. A govorili su da sam najgori od sve dece. Pa iskreno, oni su rekli da sam ja najgori od sve dece. Oni su to pričali. Oni su pričali da sam ja najgori od sve dece. Pa šta sada radim, neko mora da bude i najgori. Ne možeš ti da budemo najbolji. Kako u autobusu ima mesta, ko vozi? Nije bitno, prijatelju, ko vozi, nego... Ja vozim, prijatelju. Čekaj, stani, ja vozim. Kako nema mesta u autobusu? Kako nema mesta u autobusu? Moram da prebacim ovo ovde drvo, hoćeš E4. Prijatelju, C5, da zaparamo tija celu tablicu množenja. Otvorit ću mu zvere, to mi se ne sviđa da otvorimo čoveku životinju. Ma zapali tablet. Svaku noć, pozdrav, deki, svaka čast, svaku noć. Hvala ti puno, da neće pivo. Miško vozi vezanih očiju to 2 km unazad. Oni meni ne veruju. Vidi ovo, napade me čovek 35.000 puta ovde. Uf, 1, 2, 3, 4. Ovde sam viđen, pazi. Joj, bit će lepa. Čekaj, stani, bit će lepa. Majstor je zadnja, čekaj, stani polako. Ovde sam viđen, priznajem. Pazi da ti deki kaže, tu pojedem ovde. Uf. Nisam smeo tako da odigram. Uf, ovde sam viđen, pazi da ti kaže, deki, ovde sam viđen. Dobro, dođi mi na barku da ti pokažem kako se na more vodi po ovom. Dobro, deset zemljače, deki zadnje očuju pa nikom ništa, majstore zadnje, uzmi zalet, zemljače, uzmi zalet, i to veliki zalet. Tako je, prijatelju, jedi, prijatelju, nemoj da si gladan, sunce ti je prijateljsko, treba da jedeš je. Pojedem ovde. Prijatelju, mogu tu da pojedem, treba mi za novine. Ajde tu da pojedem, šta da radim, ogladneo sam. Ajde, prijatelju, i ovo da pojedem, dobro? Moram celu tablu da očistim. Dobro, tu visi. Ali imam neki međupotis. Ali imam, prijatelju, neki međupotis. Ima međupotis, bre! Ali ima li škjer, bre! Što nema bureka, je? Ko je burek? Izvini, ko je rakija? Izvini, nisam razumeo. Me je celu tablu, je. Jok, ti ćeš da promeniš tablicu. Čekaj, stani, stavim fen, češar, pa pilotne. Ćao te, molim, gde, ovde si. Ovde i visiš tu, tako. Prijatelji, šti to da baciš u džubre, treba mi za novine. Čekaj, stani, ovo ide ovde. Dobro, pozdrav za sve ljude, poput mene, molim me, gotovo zemljače, pa gotovo, pa sudija svirao kraje. Sad si našo sviraži. Vidi ovo, on uzuje moje. Prijatelju, moj gricko, imam pravo da pojedem, izvini, imam pravo da pojedem, ovde si viđen, tako se kaže kod mene u kraju, prijatelju, good game, ovde si viđen, molim, od kad te sretoh, ili šah ovde, pa pojedem ovde, jaj, šah tu i pojedem ovde, e, moj fide majstore, šah tu i pojedem ovde, pojedeš i to je top više, šah ti je prijatelju, samo da ti javim, javite i lepa Lukić, ovo da se otreferišete. Prijatelju, good game, nemoj da igraš dalje, brat. Pa nemoj da igraš dalje, good game, dobra partija, gospodine, prijatelju, pa nemoj dalje da igraš, nije fair, dalje da igraš, znaš, neki povozi si je, čekaj, stani, tu smo malo pre igrali, pazi, malo pre smo igrali, pa je zagrmelo, a sad si promenio, dobro, sad čuvate za tiko. Prijatelju, nemoj samo zmaja, znači sve može da igraš, ali zmaja nemoj nikako, to znaš, to nikako nemoj, samo kažem. Evo i poslije da bude Dejan ovakav, Dejan onakav, nisu mi javili, čak i stani ovo ide ovde, šta je ovo sistemi burgije, dobro? Sličice, navali narode, prodajem sličice, ovoga biješ komotkome,
A zašto bi bio čoveka? Zašto bi tuko čoveka? Sad je krenula, sad je krenulo. Čekaj, stani, ovo ide ovde i ovo ide ovde, u nekim pozicijama, dobro, ide ovde, dobro. Čekamo da pomeri Magarinja i odmah LH6. Čekamo prijatelje da pomeri Magarinja i odmah LH6, o, tekvo je. Ajde ovaj ovde, dobro, jer sad je pomerio pionce. Pa šta sad radim, znači tu, prijatelje. Oću tu, oću da te vodim na more. Kako da vodimo na more? 0-0 je. Za koga je 0-0, prijatelju? Prijatelju, treba mi za novine, za koga je 0-0? Čekaj, stani, moram da uvedem figurinu pa ga njenu igraju. Ne pomažu mu što gleda stream. Ćao te, sad si našo da gleda stream. Znaš kako se kaže, prijatelju, sad si našo da gleda stream. Čekaj, stani, ovaj mora ovde. Dobro, to život je. Veliko rolo, hvala ti puno. Deki, ima neka organizacija za zimovanje? Ima, znači, ima, et. To ćemo sve da rešimo, et. Čekaj, stani, da namestim frizore, izveni, mora popravi mi raspoloženje. Pa nemaj više zemljaka, dosta mu je, nek ide čovjek da spava, je. Kako crno spavanje, tek smo počeli. Šta kaže, prijatelj, dosta je, pa čekaj, prijatelju, bacim neku particu, et. Kasnije, zemljaček, ju. Prijatelju, ovde ćeš da budeš mnogo brzo viđene. Sad ti igraš, dobro? Šta znači, dete često, dejan tase, et. Pa znači da prodajem pantofne, prijatelju. Znači da sam taj koji prodaje patofne. Čekaj, stanite. Deki, je li tačno da crnim figurama teretski nikada ima šansa da pobedi samo za remija, a moraš prekno da igraš dok se belim figurama teretski treba da pobediš? Prijatelje, da ti kaže Deki kao čovjek čovjeku, ma vodim ljude na more. Deki, kupio si toknen, ovaj će pretpostavljam da kaže, ma nije šak za mene. Nije šak za mene. Nemojte to da kažete čovjeku, kako prijatelju nije šak za mene, vidi kako lepo stojim, vidi, nikad bolje nisam stavio. Molim me, pojedem ovde. Prijatelju, tu pojedem i baciš u kantu odmah, tako, visiš tu i baci u kantu odmah, good game serija. Dobro, čekaj, stani, vodim ljude na more. Joj, lepe, sve su lepe ljudi, ja pričam da su sve lepe, ali izgleda, stvarno ne vredi pričati. Kako dobiti partiju šaha za početak, vidite nam odavde. Bolje je bio električarno što se za šakovsku tablu hvatio, uzmi LG7 i topka 8, i velika rokada i nikam ništa. Prijatelju moj, ju, lep ti ovaj prijatelju, pa sve su lepe, hoćeš tu da uzmeš i, ma uzmi prijatelj, pa zar je problem da uzmeš tu je, ma uzmi sve što ti život pruža, danas i cvet, sutra ruža, tako je prijatelju, daj mi svoju maramu šarenu, ju, vidio sam patuljka prijatelju, tu ću da stanem i ovde ću da stanem, sad ti igraš, dobro? Znači tu ću da pojedeš od tako, čekaj stani da udarim jednu bananu ovde, čekaj samo da mi ne prodaš nešto, deki lep ti je duks, pa sve su lepije, jao, pojedi lovcu i topa spusti, dobro, pa evo ga jedan Dubrovčanin, pa gde si zemljače, pa nemate godinama, dobroveče Marko, nemate da se vratiš, kako si šta radiš, skakaš gde se mi ide topi, ti ideš topom novca, prijatelju, mogu da ti kažem nešto kao čovjek čoveku, ma boli me ovo za sve, ja imam svoje sne. Zakucu diski, molim me. Hvala ti puno, pozdrav, Demče, pozdrav. Gde si Marko Vukić? Nema te da svratiš godinama, danima. Dužan si mnogo piva, to znači, naš, izvini, molim, čekaj, stani. Prijatelju, da ti pitam je nešto. Od kad te sretoh, ja nema mira, ju Škorić je. Ju nema mira, Miru Škorić, sad ti igraš je. Jel ima pivo za mene? A što nema pivo? Prijatelju, gde ćeš ti s tom damicom? Prijatelju, treba mi za novine, gde će stisnem damica? Ju, vidi poziciju, čekaj, kako da ga isvintiram ovde? Prijatelju, kako isvintirati čoveka pre podne? Aaaa, vidio sam, čuti, vidio sam, sad ti igraš, dobro? Sad ti igraš, prijatelju, čekaj, stani, mogu sa kraljem, što ne bih sa kraljem, ima da popijemo 100 piva i 100 sokova. Pa dobro, šta sad, prijatelju, daj neko pivo iza mene. Vidiš da sam propao, sedeo, očoraveo, visiš tu prijatelj, u lepa Lukić. Ju, čekaj stani da ovo dobeležim ovo ovde. Pa prijatelju, good game, sad nemaj ovo dalje da igraš. Skinuću kajiš, nemaj ovo dalje da igraš. Prijatelju, kad ti deki kaže da će da skine kajiš, znači da ide kajiš, prijatelju. Ju, sunce ti poljubim, pogledaj poziciju, sunce ti poljubim, ja nemam ništa, brate. Pogledaj poziciju, sunce ti poljubim, da ja nemam ništa, kako me Bog dao ovako. Kao čovek čoveka me Bog dao, ja nemam ništa. E, moj Dejan, vidi ovu poziciju. Pazi poziciju, sunce ti poljubim, da ja, kako me Bog dao, nemam ništa. Čekaj, mora da drži vodu nekako, ću ti drži vodu nekako. Kako da ga svintiram ovde? Neverovatna pozicija, sunce ti poljubim,
Neverovatna slika. Ću ti, da. Tako je, prijatelj, daj mi neku šansu. Tako je, prijatelju, daj mi svoju maramu, šarenu, gricko, gricko. Prijatelj, gde ćeš s tim magarinjama? Treba mi za novine. Jeli, prijatelj, gde ćeš ti s tim magarinjama? Treba mi za novine. Čekaj, stani ovde. Nemoj tu, sve možeš, Dena, nemoj tu. Dobro je, čuti nije vidio. Čuti nije vidio. Čuti nije vidio čovek. Čuti čovek nije vidio da mi proda fazon. Sad si našao mi prodaš fazon. Čekaj, stani, da razvučemo pitu nekako. Čekaj, stani, prijatelju, nekako da razvučem pitu. Nemoj, Dene, pa nemoj džabe, Dene, sve možeš, ali nemoj džabe. Good game, sir, good game, dobio si partiju, dobio si partiju. Opet partija života i nisam dobio, good game, sir, good game. Beženije, jel si me klirao neko večeras? Nisam, zapali tablo. Znači, totalno bolja pozicija i nisam dobio partiju. Au, brate, meni, good game, sir, uzmi zalet, Dene, uzmi zalet. Znači, neverovatno, brate, neverovatno. Udahni u boku, samo udahni u boku, vidiš da te hoću, najlepše se stvari. Opet crveni krst, znači nevjerovatno. Znači, totalno bolja pozicija, pazi, totalno bolja pozicija. Čekaj, što nije ovo dobro, zapevaj, pevaj, udri brigu, na veselje, pevaj, neka grmi, neka. Ovo smo malo prigrali, mogu si SD7 i više na 4, mogao sam. Mogao sam, prijatelj, igrati futbol u Realu, mogao sam. Ajde daj za pivo, će vapal, da žabe, zašto nisi pojel ovci, onda pešaka na 5. A nisam video, iskreno nisam video. Sklekovi, propadanje, zgibovi. Prijatelju, da sam video, ja bih to odigrao, to smo se složili. Ali prijatelju, nisam video, ovde si viđen, dobro? Prijatelju, si ovde viđen. Čekaj, stani ovde ovde. Čekaj, stani ovde, ću da te obeležim, što se kaže, prijatelju. Prijatelju, samo da ti javim, ovde si viđen. Ovde si viđen, dobro? Ala baba, ala baba, deki, opet čašljava. Sklekovi, zgibovi, propadanje. I nemam pravo da pevam. Pevaj, udri brigu, na veselje, pevaj. Prijatelju, ovo ide ovde. I ovo ide ovde. Ovo će da bude lepo. Prijatelju, ti se mnogo zezaš sa mnom, ali ovo će da bude ubava, ete. Molim, sad ti igraš. Misliš tu, dobro? Ja bi ovde bio belije. Izvini, prijatelju, ko je beli? Izvini, prijatelju, ko je beli ovde? Uf, će ovde da zagrmi. I ovo će ovde, prijatelju, da zagrmi. Sad ti igraš, ete. Dođi, dođi, tu i prebacivki. To smo se složili, dobro? Deki, stvarno si legenda, ne znam, znači ja sam samo običan čovek koji prodaje patofne, a neko drugi, dobro, kad ideš u Makedoniju, dobro, dakle si, iz Beograda, iz Beograda, čekaj, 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 ovo ide ovde, dobro, a što ne bi zagrmelo, prijatelju, prijatelju, prijatelju moj, prijatelju, prijatelju, daj da promenimo neko drvo, daj da promenimo neko drvo, tu pa tu, možda, rekao sam možda, dobro, kokamo kokice, zemljače, to se u mom kraju zove, kokamo kokice, prepodne, ali samo prepodne. Prijatelji, visiš tu koluster, baci tu kantove. Ba, šta si odigrao, sunce ti poljubim, fide majstorsko, gde si to našao je? Visiš ovde, baci tu džubre, fide majstore. Ajde, prijatelji, polako, baci tu kantu. Polako, prijatelji, ali sigurno, baci tu kantu. Dama, top, kako breše, top, dama, top. U Novom Sadu, joj, bit će lepo, fide majstore. Pa vidi ovu poziciju. Pa da li me zezaš, top dama tope, čekaj stavim da udarim bananicu jednu, sad ga isfintiraj, ovde si viđen prijatelju, samo da ti javim, ovde si viđena, možda i nisi, a možda i jesi, možda i nisi, možda i jesi, vidi ovde, pozdrav iz Soko Banje, a gde je Soko Banja, izvini, a ko je iz Soko Banje, neki daj mi reci nešto, reci mi draga koliko me voliš, čekaj stavim ovde, čekaj, stani ovdje, čuti prijatelju, da zapalimo celo tablo, pa prijatelju, sam postao doktor na lepotu, čekaj, stani, što znači DTCS, DTCS, pa znači vodim ljude na more, prepodne, S4 sine, pate za rubriku, verovali ne, ne smiješ ovako, visiš ovde, ne smiješ ovako, visiš ovde, ulepa je, dobro, visi njemu, koluster visi, to visi, to visi, prijatelju, jel' ovo zmaj? Kamo sreće da je zmaj, prijatelje. Čekaj, stani. Izvini, malim te. Samo nešto. Rrrr. Pozdrav iz Niša. Kec u Nišu, zemlječe. Neče, fora nadaleko, eto. Dobro, neki neko zove ta tavla i koju koristiš. Obična, drvena je. Prijatelju, drvena je. Šak je prijatelju. Ćuti, šak je prijatelju. De? Molim. I D4, da zapalim još jednom tablom. Prijatelju, D4, na top D4 visiš tu. Kako da ti pomognem, G5, joj, zapalit ću tablu, ne može G5 uzeti mi damo, ne može G5 uzeti mi damo, čekaj se mi drži vodu, eto, ti dobro, luster, luster, kako se zove ta tabla koju koristiš, je, čekaj, stani prijatelju, samo malo, molim te, samo malo, moraš mi dati 2 do 3 sekunde da ga demontiram s G5, u nekim pozicijama,
Ima i toga. D4, top D4. Ne može da prođe. Top tu, ne može da prođe. G5. G5, G5. Aj, G5, zapali celu tablu. Ma, zapali celu tablu. Šansa, šansa, šansa. I ništa, prijatelju. Izvini, ovo se zove šansa i ništa. A vi si što, prijatelju? Ovo i dalje ne radi, sunce ti poljubim. Dobro, visi, cela tabla visi. Tu, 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 neko te zove. Tu, prijatelju, neko te zove. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, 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 idem malo ti igre. Idem malo ti, prijatelj, igre, traj mi za novine. Visi što, vrati. Kao luster visiš. Dobro, pojedem ovde. Pojedem ovde, prijatelj. Da li mogu tu da pojedem, a, ili ne? Da ili ne, tu, pa tu, ili top F4, zapalim celu tablu. Neće da može, neće da može, eti. Pazi na vreme, deki šapnu čoveku potez, G5 ćeš kafu. Šapnut ćemo čoveku potez. Naravno će prijatelj da šapnemo čoveku potez. Što da ne šapnemo potez? Čak isto ne moram da ga isfintiram nekako. Prijatelj, moram nekako da ga isfintiram ovde. Nekako, prijatelj moj, moram da ga isfintiram ovde. Nekako, kako? Pa lako si nalko, prijatelj. Prijatelj, lako si nalko. Kako isfintirati čovečuljka ovde? Kako isfintirati? Nemoj denje džabe, pa nemoj, brate. Sve možeš, ali nemoj džabe, sve možeš, ali nemoj džabe, brate. Znači, sve možeš, Dene, ali nikako nemoj džabe da daješ. Pa da li me zezaš, brate? Pa da li me zezaš, sunce ti poljubim, da li me zezaš? Da li me zezaš, sunce ti poljubim, da li me zezaš da sam opet crveni krst? Opet dajem šapom i kapom, brate. Neverovatno, brate, neverovatno. Majke mi, neverovatno, brate. God game, sir, god game, god game, sir, god game. Crveni krst, drugo za redan, brate. Good game, sir. Good game, sir. E, moji Dene, totalno bolje pozicije, ja ne mogu da dobijem, brate. Totalno bolje pozicije, good game. E, moji Dene, tako se kaže, e, moji Dene. Good game, sir, good game, sir. Čekaj, stani, francuska obrana varijanta Rubinštajna. Dobro, protrlje, znači, ne vredi, mora se protrlje, ne vredi. Ne vredi, mora se protrlja, ne vredi. Mora da se protrlja. Daj, neki ne platim patofne. Koje su, prijatelju, boje patofne? Pa crvene, e, moji Dene. Stvarno, ovo je stvarno moj Dene. Koje partije poredio da sam bolji, a ne mogu da dobijem partiju? Sve može, nemoj džabe zaješ. Znači, sve može, nemoj džabe. Ajme ne zadaš. Pa dodaj Dene, dodaj, nemoj da driblaš, dobro? E, moji Dene, e, moji Dene. Ajde, prijatelju, promenimo celu tablu. Sviđa mi se ova pozicija kad ustanemo. Od ovih 8 partije samo te prvu nadigrao. Kako me, prijatelju, prvo nadigrao. Dobro, vodi me na more. 2000 ljudi na streamu, ti daješ džabe. Pa šta da radim? Crni lovo, cena bela. Dobro, koliko dugo radi prodavnica? Ne znam, izgleda 24-7-365. Tako je, prijatelju, uđu završit. E sad možda pričamo. E sad, prijatelju, možda pričamo ove pozicije. Znači, mnogo brzo smo ušli u završnicu. Dobro, sad igraš. Šojiću, prije, stružiš kao da si proguto cirkular. Šojiću, stružiš kao da si proguto cirkular. Koliko dugo radi prodavnica? 24-7-365. Idemo, zemljače, idemo. Idemo, zemljače, idemo, sad ću tu, e sad ću da te vodim na more, prijatelju, ovdje. Prijatelju, ovdje si viđen, ali tako? Prijatelju, ovdje si viđen. Čekaj, stani malo ovdje, dobro? Messi dribla i ništa, ništa, sad ću ti poljubim, ništa. Čekaj, stani, moram malo da ga sintiram, prijatelju. Tako je, prijatelju, tako je, prijatelju, sad igreš ti, dođi kod Ekija na punjine paprike, pivo, ali se jede ovdje ko na slavi. Prijatelju moj, vodit ću ti na more, zatvori ga kroz sve market popodne, a što da ne bude viđen? Ovde si viđen, prijatelju. Nije, moj maleni magarinjo, kako se smije moj maleni magarinjo? Ovde si viđen, sunce ti viđeno, ovde si viđen, ovde si viđen. Čekaj, udari mi na bananicu, dobro, ovo remi, samo da, znaš, mora pitam babu je. Samo, prijatelju, izvini, samo da pitam babu, da li će partija da se završi sa remijem? Znaš kako se kaže, pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, gricko? Još jedan gričko, Fide majstore, baću kantu. Good game, sir. Skinut ću kajš. Fide majstore, skinut ću kajš. Nemoj posljedne mi ovo ono, Nedeljković taj ne sme prođe. Što da ne prođe? Pa ponudi mi mito, ma šta kažeš je? Ma šta kažeš je? Koliko je ponudio, pa jedno spomeni ono. Crkni, taj ne sme da prođe, dobro? Baci to djubre, Fide majstore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4. Fide majstore, prijatelju. Prijatelju moj, baci tu džubre. Dobro, prijatelju, pa dokle više, znaš ono, baci tu kantore. Prijatelju, sve mogu da razumem, ali jedno ne. O, brate, meni tu, pa ovde, nekako da ga isfintiram, a, prijatelja, jeli, prijatelju.
mogu tu pa ovdje, drži vodu, dobro, baci to u džubre, to smo se složili, Fide majstore, baci to u džubre, Fide majstore, ajde Fide majstore, baci to kantu. Dođi mi Fide majstore, dimba, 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 tumba, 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 tumba. Fide majstore, ćeš da baciš ti u džubre, treba mi za novine, Fide majstore. Čekaj, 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 vidio sam ovo neku ideju. Prijatelji, vidio sam ovdje neku ideju. Imam i bolju ideju. Prijatelji, imam i bolju ideju. Ha, ha, lepa će da bude, Fide majstore! Ima i toga. Ima i toga, ma to možda uzmeš, prijatelju. Ma to možda uzmeš, ali mora da pitam babu, izvini. Mora pitam babu samo, nemoj da mi zaveriš. Prijatelju, dojdi, istrčim ja sa dvojicom pa da se dogovorimo. Prijatelju, mogu ja da istrčim sa dvojicom pa da se ti ja dogovorimo? A, prijatelju. Prijatelju, ti slažeš da kim da ću da istrčim sa dvojicom? Čekaj, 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 ovde, pa ovde, pa ovde, možda. Rekao sam možda, prijatelju, rekao sam možda. Rekao sam možda, pazi, kad ti deki kaže možda, znači da je to možda, et. Da, sad suvati za tiktu, tu, dobro. Ajmo, Milanče, bit ćeš dama. Milane, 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 rrr, dobro. Gde si, deki, kasniš je? Pa kasniš, prijatelju, to mnogo kasniš. Tu i pojedem ovde, dobro. Šta ovo se još igra, sunce ti poljevim, nisam znao da se još igra, ja se stvarno izvinjavam. Nisu mi javili da se ova pozicija još igra pre podne. Sad su vati za tikvu. Tikve, tikve, good game, sir, molim me. To me je neuništiv, o Čvoroviću, mogu se loš čovjek, koji sad pa taj je? Koji sad pa taj je? Good game, sir, good game, sir. Dobro, ima li sutra TT? Pa ne znam, prijatelj, stvarno ne znam. Dobro večer svima, dobrodošao mi kanal, poštovanje, kako se stravite, nadam se dobro, čest.com, kokamo kokice. Molim vas, zapratite me na YouTube kanalu DTCS, podelite moj kanal što više ljudima, što više ljudi čuje video i obavezno baci follow. Čekaj bre, prijatelj, ovo ću da izjedem ovde. Prijatelj, ovo ću da izjedem pa da dogovorimo. Dobro, bacio bih se. Deki, koliko već radiš? To niko ne broji. 2 sata, 3, 5, 6, 10, 50, to niko ne broji. Šta se radi? Kako idu partije? Idu, idu, idu. Koliko radim? Pa sigurno 2 sata. Sat i 40, sat i 40 minuta. Čekaj, stani ovaj ovde, dobro, pa protrljaj DM-e, pa protrljaj DM-e, ni, pa ova je katalonka, pa nisam vidio je, pa ne vidi me. Jel imate prazne sobe? Ima je. Samo nemoj džabe, znači sve može, ali nemoj džabe. Čekaj, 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 izvini. Ovo ide ovde, dobro. Dobro, lepa protiv FM, pa sve su lepe. I kad izgubim i kad dobijem, zapamtite, uvek je good game. Katalonka, koje to provočite, ne znam, neki sme da se klipuje. Nisam razumio šta to znači, izvini. Šta znači to, prijatelju, da smiješ da uradiš tu? Tu, prijatelju, ćušnju. Dobro, izvini, moram ovdje. Dobro, neki video nije neki velomestor što je dobro. Stvarno ne znam, kako kaže Magarinja, kako se smeje Magarinja, prijatelju? Nima, ima li Magarinja? Čekaj, stani, ovaj drži vodu ovde nekako. Čekaj, stani, drži vodu. Šta znači klipu? Nisam razumeo, nisam razumeo. Izvini, prijatelju, nisam razumeo, visiš tu u nekim pozicijama, dobro? Ova će da bude lepa, pazi, C6. Ili je ovde, ili je ovde, prijatelja. Čekaj, stani, moram da sklonim ovog Magarinja. Pozdrav iz Istanbula, deki, javi se ako budeš dolazi da kokamo kokice, ima dosta kokičara ovde. Hvala ti puno, prijatelji, na pozivu, naravno. Hvala ti do neba, ti hvala, brate. Hvala ti do neba. Dobro, deki, sarmi li punjena paprika? Naravno, znači naš, sarmi. Sarmisa je, sarmisa! Čekaj, stani, prijatelju, sarmica. Čekaj, prijatelju, pitanje je sarma. Čekaj, prijatelju, pitanje je sarmica. Čekaj ovde, dobro? Visi košunka na tavanu. Šta znači to, izvini? Šta znači visi košunka na tavanu? Baš samo da mi prevedeš na statički. Čekaj, stani. Tu, tu, tu. Tu, prijatelju, a? Pa malo tamo, pa dvojica i milojica. Čekaj, stani, tu visiš tamo. Oće da bude lepo. Čekaj, stani ovde, dobro? Nikad nisam znao, nikad niko nisam rekao, idem na more, celo leto, hoću tu, prijatelju. Hoću C5 da zapalim celu tablet. Što pa dene, odmah C5, ja ide odmah C5. Odmah C5, jedi dene, nema si gledan. I klipove, znači da neko snimi tve partije okreće na svom kanalu. To ne možeš da radiš, prijatelju. To, prijatelju, ne možeš da radiš. Da ti deki kaže ko čovek čoveku, to ne možeš da radiš. Pre podne, naravno. Klipove znači da uzme pa i da... To ne može, izveni, to ne može. Ja se izvinjam, to ne može, nikako to ne može. Izvini, to ne može nikako, izvini, molim te, prijatelju, to ne smeš da radiš. To, prijatelju, moj dobri, to ne smeš da radiš. Pazi, šta ti deki kaže, to nemoj da radiš nikako. A ubrati, mili čovjek, zapalio tablu. Prijatelju, prijatelju, prijatelju moj. Evo me ovde, dobro?
izvini, molim te, znači to sve možeš, prijatelja, znaš, ali to ne smeš da radiš. Da ti deki kaže kao čovek čoveku, to prijatelju moj dobri, ne smeš da radiš, visiš tu, dobro? Može za neče samo plati, za klipanje ide metla preko leđa. Pazi, to su autorska prava, to prijatelju nikako ne smeš da radiš. Neki našo si sedi ravno. Pa ne, pa dobro, uvijek, deki naplatim ovo, pa ću sve da naplatim, zemljače. Zašto ti prijatelji misliš da, da ja neću da naplatim 100 eura, 200, 300, 500, 1000 eura, 100.000 eura? Pojedem ovdje, kad pojedeš tu, pojedem ovdje, to su prijatelji dvojice milojica. Prijatelju, da li su to dvojice milojica, ili možda da, možda ne. Pojedem, pojedeš, pojedem ovdje. To su prijatelju mnogo brzo dvojice milojica. Da li imam nešto? Da li imam nešto, sunce ti poljevim? Da li imam nešto? Dobro, ovo su dvojice milojica, koliko se ja razumijem ova drva. Dobro? Neki večera smetla, da ona mirna, poštojem, nije u stolima sve. Nije, nema nešto u eurima, pa nešto ima i u jahtama. Prijatelju, nije sve u eurima, ima nešto i u jahtama. Ćo te, čekaj, stani, mora mi sintira nekako. Tako je, prijatelj, da ne promijenimo neko drvo, ti si moj prijatelj i prijateljica. Ti si moj prijatelj i prijateljica, čekaj, stani, ovdje, drži vodu. Deki, mi te volimo, volim i ja vas, volim i ja vas, joo, odošli na vrata. Ćo ti, odošli dvojica prijatelji na vrata. Daj prijatelju, zamenimo neko drvo. Nešto je u devizima, zemljače. Pa nije sve u eurima, ima nešto i u devizama. Nešto je u devizama. Ona kaže, pa znaš, nije sve u novcu. I kaže, nije, ima nešto i u jahtama. Good game, sir, good game. Ajde, fide majstore, baci to džubre. Ajde, fide majstore. Fide majstore, hoćeš ti to da baciš u džubre ili ja da skinem kajš? Dobro, skinut ću kajš, nije problem. Dobro? Jesu ovo dvojica i milojica ili dvojica i milojica? Nikad nisam znao, iskreno, više što prijatelji. Baci to kantu, ajde prijatelji, baci to kantu. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Prijatelju, gricko, prvo gricko. Prvo gric, gric. I evo ga, moj maleni Milanče, ode na vrata. Ode na vrata, velika vrata. U pitanju su ljudi velika vrata. Ne znam da sam pričao za vrata. Možda i jesam, možda i nisam, ne znam. Good game, sir. Ima nešto, kaže, šta si dobio na poklon? 60 komada jaja. A kakvih, pa svežih je. Čekaj. Ako pojedem tu mat dole. Čekaj, prijatelju, nemoj to da mi radiš prepodne. Nemoj, prijatelju, da me matiraš. Izvini, prepodne. Čekaj, stani, udarim jednu žvakicu pa da dogovorimo. Tu nemaš mat, baci to džubre. Dobro, čekaj, stani, pojedem ovdje. Čekaj. Joj, izađi na vrata. Izađi Dejane na vrata. Čekaj, stani, Dejane, još jedna damica. Nemoj to, prijatelju, pa nemoj te fore. Good game, sir. Deki, zapam, meni srce igra dimba, dimba. Deki, nemoj da te metlira me. Opet ti zemljači. Kako ti to radiš da mi znati, izađi kroz prozor i nemoj da se vraćaš nikad više. Good game, sir, good game. Najvjerovatan čovjek, vrate, mili, eti. Good game, sir. Vodit ću te na more. Hoćeš prijatelju Karakan? Dobro, tere vozi. Karakan, opet Karakan, pa ovo smo malo prijedili. Čekaj, stani prijatelja, ovo smo malo prijedili, pa je bila lepa. Vidi ovo što igra čovjek. Igra čovjek čudno, malo igra čudno. Dobro, eti. Pazi, ti deki kaže, igra čovjek čudno. Kasni ti stream, fore iz zabavišta. Pa dobro, prijatelju, ako znaš bolje, napravi bolje. Znaš kako se kaže, good game. Haker nema perspektivu. Pa ko je sad, pa taj, ajde kliko iz giveaway propadanja. Propadanje, ja sam propao davno, šak, ovaj radi kao da ga ne mrzi na prvi kanal, da se zezaje. Pa dobro, ima pravo čovjek, good game, dimba. Deki ima fantastične fanove. Deki, možda ovoga prijaviš nekako, eto. Jako ga prijavim, on će da bude prijavljeni. Pazi da ti kaže neki, ako ga ja prijavim, on će da bude prijavljeni. Čekaj, stani, visiš tu. Dobro, visiš ovdje. Ako hoćeš više predavnika da više ljudi čuje za tebe, onda pustiš ljudi da klipaju smešne delove. Prijatelju, to su autorska prava, prijatelju. To se plaća, prijatelju, i to mnogo. Ovi tvoji klonje, urne, bez samopran dečko. Prijavim, zupravi za vodu, zapali tablo DNA. Deki ima dejt sa Balkan Info. Pa dobro, valjda ja imam pravo na dejt. Valjda, prijatelju, ja imam pravo na dejt. Čekaj da zapalim tablo. Čekaj stani da zapalim tablo. Šta si dobio za rođendan? Punjenu papriku. Ima tu, šta ima tu? Šta ima tu, nisam razumeo. Izvini prijatelju, šta ima tu? Čekaj stani, vrat se neno vrati. Ima tu, a šta je to date? Izvini, nisam razumeo, šta je date? Izvini, ko je rekao date? Zašto date? Pali deki, rrrr. Šta je u deki, ne motaš kablove? Kakve kablove? Kakve kablove, prijatelju, da ne motam? Ne plaća se, prati ostali youtubere šta rade. Prijatelju, kad ja budem dolatio, veliki respekt, običan čovjek, ili imaš kalendare? Šta će meni kalendar, prijatelj, ja dovatim to puca, šta će meni kalendare? Deki, ovo me danima ne služe, ili imaš ti trik kako da popravim, šta da popravi zemljače, bojlere, šta da popravi, sunce ti nepopravljeno. Čekaj, stanem ovdje, dobro?
Neki ome damima, evo me dama, ne slušaj, jel imaš ti trik da se popravim? Kako da popraviš zemljače? Koliko komada ja svežeg si dobio? Pa 60 komada! I to prepodne. Prijatelju, koliko si komada dobio? Pa 60 komada. Čekaj, stani, kako da mi svintiram ovdje. Čekaj, prijatelju, ova neće da se završi remijem. Pazi šta ti deki kaže. Tu, visiš ovdje. Čekaj, stani, visiš ovdje, dobro? Lovac A4, pa šapti mi potez, ne vidi me. Može metle radi, jete, dobro? Pa ja, imam strašnu ideju da prodajemo patofne. Ajme, ljudi, bacite like, sunce, levam podljivim, bacite like. Da što pre izađemo vrata, ma kakvi 30 pakujem u 60, ali svežih 60. Čekaj, stani, mora pojedem sa pijunce, čekaj, stani, malo sam u problema ovde. Viđen zemljače, viđen si! A što ne bude viđen? Kad će biti gosti kanala? E, ne znam, to moram da vidimo, imam neke, da kažemo, svoje ideje. Kad će da bude gosti, vidjet ćemo stvarno, maratonci ili ko to tamo peva? Maratonci, definitivno, prijatelju, maratonci. Čekaj, prijatelju, da napadim, dobro, lovo zmaj nije, može LD4, ma kakve patofne grčke su povoljne, valja kupiti patofne, ljudi, valja ljudi kupiti patofne, mi samo, dobro večer, zemljače, dobro večer. Prijatelju, ću da zapalim tablo ovdje. Au, brate, težak čovjek za saradnju, čekaj, stani, ovo ide ovdje u nekim pozicijama ovo ide ovdje. Čekaj, prijatelju, u nekim pozicijama ovo ide ovdje, ću da ga tu čačkam. Piti ti ovog stitala mi, Lukusom Bandeli, bio je visok sve, nikad nije kasno za 4 gosta, naravno neki mašine kaže da si dobar plus 4. Pa dobro, ako tako kaže mašina, Dejane, kasniš. Pa kasni, zemljače, sad si našo dođeš. Neki, koji ti je najjači srpski glumac? Glumac ili glumica? Čekaj, prijatelj, glumac ili glumica? To će biti s kućom, pa ništa, hoće tu jeti. Prijatelju, tu, čekaj, stani da uvedem sve figure u igru. Prijatelju, ovde si viđen. Prijatelju moj, ovde si viđen! Čekaj, stani, prebacivke tu pa tu, prijatelju. Izvini, imam pravo da se prebacivke. Dođi kod neke, tu. Fide majstore, hoćeš ti da budeš viđen ovde, jeli, Fide majstore? Ujde ovde, gledaj živo ovde. Uzio si patofne Dejane, glumac je. G4, zapalimo celu tablu, prijatelju, s G4. Prijatelju, zapalim celu tablicu množenja s G4. Tu, neko te zove, D5, ne može prođi, E4, ne može prođi. Čekaj, stani, moram da se prepakujem. Izvini, prijatelju, moram da se prepakujem nekako negde. Nekako, rekao sam kako. Stani, malo sam vrlemo, zapalit ću, ili kaže glumice ili gospođe, nikad nisam znao. Čekaj, stani, polako. Čekaj, prijatelju, moj, moram da se grčiće na lenka. Čekaj, stani, vidiš da sam u problemu ovdje. Ovdje, baš sam lošo odigrao, dobro, nema veci. Deki, mašina kaže sljedeći potes, kraljka 2. Mašina kaže. Pusti ti šta kaže mašina, da vidim šta ću ja odigram. Prijatelju, daj da vidimo šta ću ja odigram, pusti ti mašina šta kaže. Prijatelju, znaš kako se kaže, pusti ti mašina. Neću da budem ko mašina. Deki, više voli pevačice od glumica. Koji su te? Izvini, prijatelju, koje su pevačice, a koje su glumice? Nikad nisam znao. Koje su, prijatelju, pevačice, a koje su glumice u pitanju? U pitanju? A koje ošte je u pitanju? Kad neće da protrljaš? Pa neću, zemljače, neću. Neću, dijamante, čuti, neću dijamante, čuti! Čuti, prijatelju, moram da mi svintiram ovde nekako, sunce vam u prijateljsko. Čekaj da pojedim nešto, prijatelju, daj da izjedemo nešto pa da se dogovorimo. Prijatelju, daj da izjedemo nešto pa da se dogovorimo pre podne. Da, tu stani. Tu stani, sunce ti, poljevim, vidim mestarsko, tu stani. Čekaj, stani, malo vi sintiramo nekako, kako sintirati čoveka pre podne? Kako, prijatelji, sintirati čoveka pre podne, trebam i za novinet. Čekaj, malo tamo, malo ovamo, prijatelju, malo tamo, malo ovamo! Čekaj, stani, pa Dene, pojedi, Dene! Pojedi, Dene, sunce ti, poljevim i remi! I remi, brati! I remi, sunce ti, poljevim i remi, na pora se premi! Da, sad su vas zatikli! Vidim, majstore! Čekaj. Hoće da mi svirne Mirka, Svirki, Slavka! Čekaj, stani, prijatelju! Hoće čovjek da mi svirne Mirka, Svirki, Slavka! Čekaj, stani, prijatelju, daj da promenimo neko drvo, jete! Prijatelju, daj da promenimo neko drvo, jete! Nemoj da mi zezaš, good game, sir! Nevrovatno, good game, što da se ne vraćam više nikada? Au, brate mili, šta radi čovjek, izađi kroz prozor i nemoj da se vraćaš više nikada, good game, totalno bijena pozicija, et. Kako zove neki koji pali tablet, deki, et, samo ti izrazi, good game, et, nevjerovatno, et. Au, brate, nevjerovatno, totalno bolja pozicija, ko zna koja pozicija po redu večeras, brate, da sam bolji, da ne mogu dobijem partiju, good game, sir, et, moj Dene, nevjerovatno, brate, nevjerovatno, et, znači, nevjerovatno, sad nevjerovatno. E, moj Dene, kako se smeje kangelinjom? Ni, moj mali kangel, aaa!
Znači, nevjerovatno, vrate, imeli šta čovjek radi, vrate, deki dobije, znači, nevjerovatno, god genser. Iz onakve pozicije, pazi, prijatelj, iz onakve pozicije da imam sve i ne, ja ne mogu da dobijem partiju. E, moji dene, znaš kako se kaže, e, moji dene, dobro, šta je, pozdrav, dejo, zašto se ne vraćam više nikada? Zato što ja tako kažem prijatelju, zato što ja tako kažem, nemoj nikad više se vraćaš, nikad više, dobri zemljači, pojedem ovdje jednom pa da zagovorim, dobro sad igraš, dobri zemljači, duži jezik, kaže, lovac je lovac, nikad nisam znao prijatelj, nikad nisam znao kako se kaže, jer teško biti koncentrisan dok igraš i pričaš. Pa jeste teško, naravno. Si mi dobar zemljač, uvijek dobar ti, uvijek dobar je. A zašto ti tako kažeš? Pa zato što ja tako kažem, zemljač. A zato što ja tako kažem, a u brata si težak. Stvarno si težak, zemljač. Stvarno ti si težak. Izađi kroz prozorec. Stvarno si težak, zemljač. Da ti deki kaže iskreno, stvarno si težak. Čekaj, stani da životu, dobro? Či nevjerovatno što radi čovjek, brate. Nevjerovatno si prijatelji, da ti deki kaže, nevjerovatno si. Alo, banovat ću te 100 puta, nemoj da misliš da neće. Nemoj prijatelju da misliš da te neću banovati jedno 100 puta minimum, a može i 150. Čekaj, stani ovdje, dobro? Teža za saradnju, brate. Teža za saradnju. Blokirat ću ga, brate. Blokirat ću njega, brate. Kad ga dovatim, ma puca zemljače kad te ja dovatim. Samo da znaš. Čekaj, stani prijatelju. Drži vodu, dobro. Neki mora kupiš u sivaču od odmori metle. Zamerio si se, deki. Teže, brutalno si kad možeš pričati, igrati, a još imati 2500. Prijatelj, imao sam 2700 za početak. Za početak. Prijatelju, moj dobri, imao sam 2700, sam imao, prijatelju. Imao! Čekaj, stani, drži vodu. Čekaj, stani, drži vodu, dobro. A ovo što radi ovdje, moguće da je toliko tuže, nema pametnije, dobro. Blokiraj mu babuje. Blokirat ću mu, kako se zove, kad ja budem dovatio prijatelju, ima da ga blokiram, sine, za sve pare, bro. Blokiraj mu je. Visiš to, prijatelju, baci to kanto. Ajde, prijatelju, baci to džubre. Vodit ću ga na more. Svaka čast, borazu. Animal is here. Srce sam ovako dimba dimba. Pivo, pivo, gde si zemljač te vraća, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. 2700 koji imate jako crno zemlje, prijatelju. 2700 live stream, prijatelju. 2700 live stream, et. Da kukamo kokice, a šta ćemo mi na sajmu knjiga, pa da kukamo kokice. Prijatelju, kako ovog da demontiramo, ovako je dobro, deki nemoj da ga metliš, sljedeći put da ga svi prijavimo, dobro? Hvala ti puno zemljače na savjetu. Hvala ti puno, moj dobri zemljače na savjetu. Baci tu kantu, fide majstore, ovdje stojiš kupunjena paprika. Dođi kod Dekija, nisi dugo preko i barčke narolovano. Prijatelju, hoćeš ti da budeš viđena žena ovdje, treba mi za novine. Jeli, prijatelju, hoćeš ti da budeš viđena žena ovdje. Već mola da te čačka mi te. Otiš na sajem knjiga, kupio pljeskavicu, vidite. Nemoj s kim, kaže da. Dekij, kad igramo kolo, moj igrat ćemo kad daćeš. Čekaj, stani, malo sam u problemu ovdje. Čekaj, stani, prijatelju, malo sam u problemu ovdje. Dobro, prijatelju, ako ti tako kažeš. Ako ti tako kažeš, prijatelju, tako neka bude. Dobro, sad ti igraš. Ima i toga, znači. Vidi, ovo poziciju sam se ti poljelja. Da li me zezaš? Da li me zezaš da nemam ništa ovdje? Da li me zezaš da nemam ništa ovdje? Otišao sam koji kupio malo što su bile teko. Otišao, prijatelju, otišao sam na sajam knjiga i kupio sam pljeskavicu. I to veliku pljeskavicu. Prijatelju, otišao sam na sajam knjiga i kupio sam pljeskavicu. I to veliku. Prijatelju, otišao sam na sajam knjiga. Čak što nije ovdje da razvučem pitu, nekako drži vodu. Dobro, drži vodu. Daj malo. Daj malo, prijatelju. Šta znači malo? Šta znači malo? Vidiš da sam u problemu ovdje. Brate, mili, šta radi ovaj čovjek? Ovaj čovjek je neuništiv, majke mi moje rođene. Ti li ovo protiv Srbine igraš? Pa ne znam protiv koga igram, ali igram protiv nekog. Pazi, igram protiv nekog i ne znam, vidiš da sam izgubljen ovdje. Vidiš, prijatelju, da visim kao luster ovdje, hoću tu, na ovom nekim pozicijama. Nih hoću sve da nazoveš na svadbu da razvučemo kolo. A zašto da idemo i igramo kolo? Zašto, prijatelju, da igramo kolo? Kolo, veliko kolo! Zašto, prijatelju, da igramo kolo? Je li, prijatelju, moji dobri, zašto da igramo kolce jedno? Zašto, prijatelju, da igramo kolo jedno? A zašto da igramo jedno kolo? Zašto da ne igramo dva kola, na primjer? Zašto, prijatelju, da ne igramo dva kola, na primjer? Rekao sam, na primjer, dva kola da odigramo, pa da se dogovorimo. Je li, prijatelju, zašto da odigramo dva kola, ne tri kola, a četiri kola, a pet kola? Čekaj, malo da ga isfintiram tu pa tu, prijatelju.
Juju. Dođi mi Fide majstore na punjene paprike, malo samo, malo pomalo, ti mi uze srce i sve ostalo. Fide majstore, ću da te matiram ovde. Vada ću da te matiram ovde, sunce li ti Fide majstorsko, vada, rekao sam vada, ovde si viđen prijatelja. Ovde si viđen! Što ne dizodem nešto, sunce ti Fide majstorsko, baca to u džubre Fide majstore, ne možeš ovo dalje da igraš Fide majstore. Ne možeš ovo dalje da igraš! Tep! Vidi ovo je, moram da remiziram. Moram da remiziram, od muke moram da remiziram, brati. Pazi, od muke moram da remiziram, sunce ti poljubim, od muke moram da remiziram, ali šalio sam se, prijatelju. Izvini, prijatelju, šalio sam se. Izvini, prijatelju, šalio sam se. Čekaj, stani, daj malo da remiziram, barem ako mi dozvoliš. Good game, sir, good game, good game.